Ćao svima, ja sam Zero Bajnt i dobrodošli u novi video. Danas ću vas provesti kroz stvari koje su must tokom proslava 18. rođendan. Ovo vam sada pričam zato što sam skoro pravio 18. rođendan. Tako je, punoletan sam, jej. Da li izgledam tako? Ne. Da li se ponašam tako? Duplo ne. Ovo je veliki dan za vas. Postajete punoletni, možete konačno raditi neke stvari koje ranije niste. Ipak ne. Ništa ne dobijete punoletnom, sve ostaje isto. Ali, ovo je ipak veliki dan za vas, za vašu porodicu, familiju i to mora se proslaviti. Ideja ima proslave, a da to ne objavite da svi vide. Molim vas. Kao što kažu, što nije na Instagramu nije se ni desilo. Pa, hajde da započnemo sa pravljenjem rođendana. Prva stvar, treba vam neki kafić da napravite žurku tu, zato što treba puno ljudi da pozovete, svi da dođu, tako da zakupite neki kafić na jednu noć. Ok, znači ja mogu da zakupim ovaj kafić za jedno večer. Može u nedelju, može, dobro. Znači dobijam prostor i 2 konobara. I koliko to sve košta? 200 evra, nikakav problem. Tata! Druga stvar. E sad, kad imate kafić u kojem mogu da stanu 200 ljudi, pozovite sve. I koje znate i koje ne znate. Postoje 2 varijante 18. rođendana. One da pozovete samo prijatelje i ono da pozovete i familiju. Ja sam pravio one da pozovem samo prijatelje, ali kad imate kafić koji može primiti 200 ljudi, što pozovete sve. Više para za vas. Tebe ćemo pozvati, da ćemo to da iskopiramo pa svima da šaljem. Ko je ovo? Ma, svima ću šaljem. Pa desi kume, ajde, upadaj tamo, stolovi. Hej. Ko si ti? Pa ja sam tvoj rod iz Nemačke. Dimitrije? Da, Dimitrije. A, pa desi, brate, ajde, upadaj, ajde. Od kad ja beš imam rod iz Nemačke? Treća stvar, dolazimo do Instagram fotografija. Ne možete da uzmete i da izbacite bilo koju fotografiju na Instagram. Tako da trebate unajmiti nekog profesionalnog fotografa koji će da svojom profesionalnom kamerom slika cijelo dešavanje, vas sa gostima, svakim posebno, kako džuskate, vas sa tortom, kako biste imali super fotografije za Instagram. Naravno. Da, ovo je moj tata i jučer sam ga za 3 minuta naučio kako da koristi DSLR kameru, ali hej, to niko na Instagramu ne zna. Četvrto. E sad, kada imate prostor, imate ljude, treba vam muzika. Kako biste mogli da započnete da snimate Insta storije i izbacujete kako se ludo provodite. Glavna stvar je da započnete sa stranom muzikom u kojoj većina gosti uživa, ali još uvijek niko nije dovoljno pijan da stane da igra. U tom periodu svi onako sede, okupljaju se, naručuju piće, piju, pričaju, gledaju telefone, logično, i svi se onako polako opuštaju. Već se sad vremena u žurci, svi su se okupili i svi su onako već pijani do nekog nivoa. Tada nacepite narodnjake. I ovo nas dovodi do sljedeće teze. 5. teza. Alkohol. Alkohol je jedna od glavnih stvari na 18. rođendanu. I na bilo kojoj žurci. Da nema njega, niko ne bi lomio čaše, drao se na narodnjake i radio neke glupe stvari. Nekim ljudima je teže da se opuste, da krenu da igraju. I zbog toga koriste alkohol kao opuštajuću supstancu. Ja sam si ovako nenormalan i dovoljno opušten, tako da mi alkohol uopšte nije potreban. Ja ostajem pri džusu da ne bi nešto loše desilo. Sponzorišite me, nema plag. Prc. 6. stvar. E sad, došlo je vreme na narodnjake. Ocepljeni su narodnjaci i sada treba brzo reagovati. Brzo treba da podignete sve ljude na noge kako bi napravili što agresivniji, da kažemo, Instagram story, kako se vi ludo provodite, kako imate puno drugara, kako je ludnica na vašem rođendanu, da se ove mačke koje niste pozvali da budu ljubomorni na vas. Samo Devon haters. Ej, ljudi, ajde ustanite svi. Tako, tu stanite. Ekstra. Ludnica! Znači, to je besmilo, brate. Samo mala, kad
Dobro, hvala svima, možete ponovo sednete. Samo je bitno da se vi vide, se vi ekstremno zabavno provodite. Sedma stvar. Sljedeći na spisku je torta. Torta nikako ne može bude obična. Ili mora bude toliko velika da izgleda kao da vam je majka napravila, gurnula testeru unutra da vas izvuče iz zatvora. Ili da ima 10 sprata. Bilo koja druga opcija je neprihvatljiva. I naravno uvek mora bude neki specijalni oblik ili nešto na torti što će da opisuje vas, vaš hobi, vaše interesovanja, nešto što vi volite, bilo šta. Nećete valjda običnu tortu sa šlagom da izbacujete na Instagram, molim vas, pa da posle misli neko da ste siromašni. Može Napoleonova, znači to može i to da se stavi preko, jel da? Da, može, dobro. Pa želim onako da bude tako torta koja je na prase. To donosite, dobro, ekstra. I koliko će to sve košta? 100 evra, nikakav problem. Mama, 8. Sve je gotovo, žurka se završila, gasta vas je isterao, čaše su polomljene, baloni su popucali, gosti su se najeli ko prasići i sad si svi mogu idu kući. Za razliku od prethodnih rođendana, na 18. rođendanu više od pola poklona možete da stavite u džep. Ima za novi telefon. 9. Dođite kući. Profesionalni fotograf vam je poslao slike. Napokon možete da krenete da izbacujete slike na Instagram sa opisom legala. Kako bi svi mogli da znaju da ste vi postali punoletni i da sada legalno možete da se opijate, da idete u zatvor, da izlazite do kasno napolje, da idete u diskoteke, do kasno u kafiće, kao da to niste radili pre 18. rođendana. Ne, idete na porno sajtove da gledate kulturno-edukativni program, pa možda i snimete tako neki edukativno-dokumentarni klip. Što ne? Šalim se, nemojte roditelji zabrane, ja me gledaš. Roditelji, ništa ne brinite, dajem ja dobar primjer vašoj djeci, ovo što pričam da dobrovite. Ja se to zabavam. Hispane loše učim djecu. 10. Došlo je vreme otvaranja poklona i neizvesnost je stvarno velika, stvarno ne znate od kog ste šta dobili. Ovo zamisli. Pare. Jedna od prednosti 18. rođendana je što se nakon njega valjate u para. Tako da to je bilo to. Hvala svima koji su učestvovali, koji su mi pomogli, koji su gledali ovaj video. Hvala vam svima. A sada ja odo da kupim premium Pornhub nalog. Vidimo se, čao. Ćao svima, ja sam Zebra. Treća stvar. Druga stvar. Kada se već svi okupe onako... Sad došlo vreme da im bude krivo na... 6. stvar. Torta nikako ne može bude posebno. Napokon legalno gledate porn sajtove. Vidi, ovaj se zarotirao. Dolari. Šta mislite, ja ću uspjeti ako letim? Damn! Ćao! Šta vam treba, gospodin? You don't like it? Go home! Izvini, ali pegla ti je polomljen. Hey, Refund! You broke it! You pay! Era strong. I'm sorry. Jesus Christ, mate. Čekam samo neko da mi izbaci. Daniele! Devon Caters.